individualnih pojedinaca koji nehaju za bližnje svoje. I kao što smo rekli na početku, koji postavljaju to pitanje i tu dilemu da li treba zapravo živjeti samo za sebe i sve podrediti tome ili možda treba živjeti za druge i u tom životu za druge naći sreću i za sebe. Ova civilizacija u ovome času nema hrabrosti da postavi to pitanje. Ova civilizacija i dalje veruje u to da sam ja, moje želje, prohtevi, ambicije, karijere, uspesi u životu, nešto što je smisao moga života, nešto što svi treba da poštuju i nešto što treba da se ostvari po cenu svih drugih koji su oko mene. Da li je realno, razmislimo svi zajedno ovde, da takva jedna civilizacija može da uspe? Da li je to uopšte humana civilizacija? Da li ta civilizacija može da završi na drugi način nego u nekakvom nuklearnom ratu, međusobnom istrebljenju, nekakvoj modernoj džungli, Vavilonu ili ne znam čemu drugome, što je definitivan građanski rat svih protiv svih, jer jednostavno svi žele samo da ostvare sebe po cenu da svi drugi nastradaju i niko ne želi da u tom smislu uopšte brine o onome bližnjem svom. U takvom jednom času, kada je ta civilizacija dostigla praktično jednu punu ispražnjenost od smisla postojanja, kada su mnogi od elemenata našeg života postali virtuelni, kada su komunikacije između nas prestale da budu lične i uopšte žive, kada mi jednostavno počnemo da živimo jednu civilizaciju u kojoj se gubi taj ljudski kontakt među nama, postavlja se pitanje šta će taj čovek, ne samo u ekonomskoj, nego i svim drugim krizama, i kako preživeti u 21. veku. Najedanput će se taj čovek koji je sve odbacio, verujući da ide u neki večiti progres, naći u čudu kada se okrene i oko sebe nema za šta da se uhvati i nema ni jednu mirnu luku, nema ni jedno skrovište, nema ni jednu čvrstu i pouzdanu stvar i oslonac da bi se tu spasao u vremenu kada će ga rušiti otpuštanja sa posla, gubitak kuća, kredita, stanova, kola ili najrazličitiji drugi problemi, gubitak smisla života, postojanja, jedne usamljene jedinke koja će nakon svih tih karijera, svih tih uspeha, svih tih tehničkih dostignuća, materijalnih dobara, najedanput se suočiti sa prazninom, besmislom, jer jednostavno nije ostvarila ono osnovno, nije ostvarila elementarni ljudski kontakt sa nekom drugom ličnošću i nije u svom životu pronašla neku vrednost koja bi bila važnija od samoga sebe. Verujte da mislim i duboko u to verujem, da ne može biti srećan onaj život u kome je čovek sam sebi cilj. Da ako čovek, kao ljudsko biće, nema u svome životu neki cilj koji ga prevazilazi, koji je veći od njega samoga, koji je čak van njega samoga, smatram da je takav život ljudski zapravo jedna izuzetno siromašna. U takvom jednom trenutku, kada mi živimo u takvo jedno doba, koje su sami nosioci toga doba i te ideologije nazvali globalnim selom, vremenom u kome zapravo vlada bog potrošnje, u kome smo crkve zamenili sa shopping molovima, a sveštenike sa nekim marketinškim kampanjama i žrecima, kada zapravo je profit postao taj bog u koga mi verujemo, u takvo jedno vreme, u toga globalnog sela, mi smo se zapravo vratili unazad. Bežeći iz jednog sela, iz jednog tradicionalnog sistema vrednosti, došli smo u drugo, to globalno selo, i postali smo neka vrsta globalnih seljaka, ljudi koji nisu više autentični. Ljudi koji su kopije marketinških kampanja. Ljudi kojima se stalno kroz medije, prosvetni sistem, kulturu, muzičke pravce nameću kalupi u koji one treba samo da ubace svoje ličnosti i da ništa ne brinu. Ideal savremenog čovečanstva, ideal idealnog potrošača koji bi raskinuo sve svoje socijalne veze. Porodične, zavičajne, religiozne, bilo kakve druge, i postao jedan idealni potrošač koji je samo posvećen potrošnji i samim tim sklon svakoj vrsti političkih, medijskih, marketinških, svakih drugih manipulacija na njegovom ličnošću.
Dakle, ključno pitanje ovoga vremena jeste pitanje da li mi živimo autentične živote. Da li smo mi autentične ličnosti? Ili smo mi kopije određenih marketinških kampanja koje su u naše ime odlučile šta mi treba da mislimo, šta mi treba da slušamo, šta mi treba da radimo, kako mi treba da živimo, a mi sve vreme mislimo da su to naše odluke i da je to vrhunac našega života. Dakle, ozbiljan mlad čovjek, originalan mlad čovjek, hrabar mlad čovjek, onaj koji želi da bude izuzetan, samosvojan, originalan, koji ne želi da bude kopija i mrtva forma nekakve projekcije koja je stvorena na nekom drugom mestu van njega, danas ozbiljno treba da postavi to pitanje. Ja sam potpuno uveren da će prva velika pobuna mladosti u 21. veku biti pobuna protiv te lažne ličnosti, protiv te veštačke ličnosti, protiv te prazne ličnosti koja se danas propoveda i jednostavno protežira u savremenom svetu. I ja sa te pozicije i pozivam mlade ljude danas da razmisle da li su i koliko autentične ličnosti, a koliko su taoci određenih kalupa koji su im se nametnuli na različite načine. I da se pobune protiv takvog sveta u kome nemaju pravo na svoju individualnost i na svoju pripadnost. U takvom jednom vremenu, kada će se taj savremeni usamljeni čovjek, izgubljeni čovjek, umorni čovjek, razočarani čovjek, čovjek koji se jednostavno u jednom trenutku osjetio potpuno sam i ispunjen jedino besmislom, pokušati da spase, zašto će se uhvatiti? Ja ne vidim drugo rešenje. I čak sam potpuno siguran da će to uskoro postati supermoderno i popularno, izuzev da se vrati onim tradicionalnim vrednostima i zajednicama koje nekada smatrao nekakvom vrstom najružnije stvari i nekakvog seljaštva ili ne znam čega. Znači, bežeći iz nekakvog seljaštva, srpskoga sela, taj čovek je danas došao da postane neki globalni seljak koji isto tako neoriginalan, ružan, bedan i na svaki drugi način ponižen u takvom jednom svetu, a umesto da se zapravo zagleda u to šta bi to bile vrednosti koje će ga zaista ispuniti kao ljudsko biće. Ja sam potpuno siguran da su to vrednosti braka, porodice, religije, nacije i države. Da se u ovih 5 tradicionalnih vrednosti zajednica zapravo krije punoća našega života. Da kroz sklapanje brakova mi zapravo ostvarujemo punoću sopstvene ličnosti, dopunjavamo ono što nama nedostaje, istražujemo i otkrivamo nešto zapravo čini neku plemenitost i lepotu našega života, da kroz porodicu i posebno decu tek shvatamo šta je prava lepota i smisao i otkrivamo nekakva čudesna stvorenja koje našem životu daju ono što nemamo, a to je ta punoća smisla, da kroz religioznu zajednicu mi dobijamo i tu najdalju i najdublju dimenziju koji je uopšte smisao našeg postojanja na ovome svetu, otkud mi ovde, jesmo li mi neki slučajni prolaznici, odakle smo došli, kuda idemo, i ogroman broj pitanja na koja jednostavno nijedna filozofija, nijedna politika i nijedna umetnost ne mogu da nam odgovori izuzev religije. I da konačno, kroz nacionalnu i državotvornu pripadnost, mi takođe dobijamo izvesnu punoću svoga identiteta i nečega što čini određenu svetinju za koju vredi živeti, koja nas prevazilazi, koja je veća od nas samih i za koju vredi i umreti ako je to potrebno. Jer čini mi se isto tako bednim da postoji ovaj život, a da ne postoji nešto zbog čega čovek treba da ga da. Ako već treba ovaj život završiti ili izgubiti u nekom trenutku, onda bi, po mojoj logici stvari, trebalo ga dati ili posvetiti nekakvoj velikoj stvari, nekakvoj velikoj svetinji, nečemu što ima takvu težinu i značaj da jedan ljudski život, koja je najveća svetinja na ovoj planeti i najveće čudo na ovoj planeti, može da tome bude žrtva. Naše je pitanje
da li mi takvu svetinju imamo. I pitanje svakog mladog čoveka koji se danas nalazi pred nebivalim iskušenjima, marketingom poroka i greha i čitave civilizacije koja pokušava da ga jednostavno fizički i duhovno slomi na najrazličitije načine, jeste to pitanje: da li sam ja osvojio smisao sopstvenog života? Da li ja imam neku svetinju koja me prevazilazi, koju toliko verujem da ću zbog nje da odolim svakom iskušenju i svakoj propasti, a da ću zbog nje biti spreman da dam sve najbolje što imam? Ako nemamo takvu svetinju, plašim se da onda ne živimo punoću sopstvenog života. I tu dolazimo do te, ajde da kažemo tako, najteže teme, za koju siguran sam nisam kompetentan da o njoj govorim i da bi trebalo tome posvetiti mnogo drugih predavanja sa mnogo ozbiljnim predavačima. To je tema šta je zapravo ta prava ličnost i šta je ta prava zajednica. Ja sa svojim skromnim znanjima i iskustvom mogu da kažem samo to da ta ličnost i ta zajednica imaju punoću u tome što se ostvaruju kroz bližnje svoje. Što se ostvaruju dajući, a ne uzimajući. Što se ostvaruju ulažući u drugoga, davajući sebe, davajući najbolje od sebe zarad nekakvog ideala koji je veći od nas i izvan nas. Takva ličnost i takva zajednica čine mi se bogatim, ozbiljnim, kvalitetnim, srećnim i ulažući u takve zajednice, bez obzira što to nekad traži određenu žrtvu, određeni trud, neke neprospavane noći, nekakve već kakve sve druge potrebne angažmane da bi svaka od tih zajednica uspela, to negde na kraju, kada sve saberemo i oduzmemo, ipak čini čovekovu sreću na svetu i iz toga on jednostavno izvlači i to svoje samoostvarenje, taj svoj neki, tu neku svoju ličnu satisfakciju.